Hoćemo iz početka ili... Kako? Iz početka. E, sada moramo da ustanemo. Znate pa tu... Koliko je širom sveta, stoga žarko sunce sija. Nema većeg siročeta. Nego što sam majkom ja. Nema većeg siročeta. Nego što sam majko ja. Da je moja majka živa, ona bi me tješila. Ali je moju staru majku crna zemlja prekrila.